Deca u Srbiji u poslednjih 10 godina najčešće stradaju u saobraćaju kao putnici u automobilima, kad su uglavnom sa svojim roditeljima koji bi prirodno ga trebali da vode najviše računa o svojoj deci. Razlog za to je upravo, pre svega, nedovoljno korišćenje autosedišta, jer nešto malo manje, ispod 40% roditelja koristi autosedišta u Srbiji. A drugi, možda još veći problem od tih 40% roditelja koji koriste autosedišta, preko 90% pravi neku grešku prilikom korišćenja, a prosto autosedište koje ne koristite na pravilan način neće zaštititi vaše dete u slučaju da dođe do saobraćajne nezgode. Iz tog razloga mislim da su jako bitne ovakve edukacije, ne samo da roditelji dobiju autosedišta, što je velika stvar i veliki plus od lokalne samouprave, ali da im objasnimo kako ta autosedišta koja dobiju da koriste na pravilan način, kako bi bili sigurni da i ako dođe do saobraćajne nezgode, da će njihovo dete biti zaštićeno i bezbedno. Gde najčešće greše roditelji i koliko roditelja procentualno, ako možemo da kažemo, koristi sedišta na pravi način? Da, kažem, od onog broja koji koristi ovakve sedišta, svega 10% roditelja bezbedno i na pravilan način prevoze svoju decu. Najčešće greške su neke tri tipične najčešće greške, to je pre svega autosedište mora da odgovara uzrastu deteta. Tu najčešće greše roditelji ove dece mlađe od godinu dana, tako što ih prerano okreću u smer vožnje, vratić im je još uvek nedovoljno razvijen, ne može da izdrži ta istezanja ukoliko su rano okrenuti u smer vožnje, tako da je jako bitno da 15 meseci budu da se prevoze u smeru suprotnom od smera vožnje. Druga stvar je što su kaiševi autosedišta nedovoljno zategnuti, ukoliko su labavi i dođe do saobraćajne nezgode, oni spadaju sa ramena i deca izleću iz autosedišta i tu postoji to pravilo jednog prsta, dakle između ove ramene kosti i kaiša sme da stane samo jedan prst, to znači da je dete dovoljno čvrsto vezano. I treća, poslednja stvar je, autosedišta nisu dovoljno čvrsto pričvršćena u sam automobil, pojasevima automobila. Tu postoji takođe pravilo da kada dobro zategnete te pojaseve, u donjem delu kad pomerate autosedište jako levo-desno, ne sme da se pomera više od 2 cm, odnosno bilo bi najbolje da se uopšte ne pomera. Tek ako su te tri stvari ispunjene, znači da je dete bezbedno da se pravilno vozi i da možemo očekivati da i ako dođe do saobraćajne nezgode, će povrede biti neke minimalne ili će ono proći uopšte bez povreda, a to je glavna svrha autosedišta, dakle da zaštite dete i ukoliko dođe do saobraćajne nezgode.